3, 4 sata. Drugari! Odlično. Jeli, drugari, šta slušamo? Šta sve slušamo? Muziku. Kad se neko potrudio zbog nas, onda je u redu i da se mi potrudimo za njega. Šta znači lepo ponašanje na koncertu, gospodine? Da se smem i da slušam pesmu. Da slušam pesmu, tako je. Kako ćemo mi da komuniciramo sa našim muzičarima? Kako ćemo mi njih da pozdravimo? Kaži, druže. Lepo. Lepo, dobro. Si, prlje, tako ne zagrejemo dlanove. Evo, krenulo da pirka padne. I onda kad vas nešto baš oduševi, vaš aplauz će zvučati kako?